Dobar dan, dragi prijatelji. Za danas krem čorba od karfiola. Vreme je za karfiol, sezonsko je povrće i šteta ga je propustiti. Evo šta sam sve pripremila. Krompir, praziluk, šargarepu, koren peršuna, jedan karfiol naravno i malo celera. Evo za početak seckamo praziluk. Njega ćemo prvo staviti da se dinsta, dok ostalo povrće polako pripremamo. Evo, dinstat ćemo na maslinovom ulju, na srednjoj temperaturi, kako obično i radimo kad su čorbice u pitanju. Ovo je jedno bogato jelo, pravit ćemo krem čorbu ovog puta. To znači da će nam za ovu čorbu biti potreban štapni mikser ili blender, šta imamo. Malo ćemo dinstati 5-6 minuta, možemo i poklopljeno ovaj praziluk. Evo, malo soli sam dodala da bi se brže i lakše smekšao. Poklopit ćemo, za to vreme ćemo pripremati ostalo povrće. Evo vidite koliko sam celera stavila, 1/3 od ove velike glavice. Znači, to je sigurno jedno 200 grama. To sam sitno iseckala, ne mora previše sitno, zato što će se na kraju izblendati. A ovo sam čisto pokazala, a stavit ćemo i list celera. Znači, najprije ćemo ga oprati, pa ćemo onda da ga sitno iseckamo i upotrebit ćemo i njega za ovu čorbu. Evo, sada već je praziluk izdinstan, dodajemo celer, sve ćemo to zajedno promešati. Ako vam treba, možete dodati još malo maslinovog ulja, ja zaista dodajem minimum uvek masnoće u čorbu. Evo šargarepu koju smo očistili, ne mora previše sitno da se secka, pa mogu i ovde iznad šerpe. Slično će uraditi i sa korenom peršuna. To je uobičajeni zeleniš za supu i čorbu i nikad ne propuštam da ga stavim. Ovo ćemo malo promešati i pustiti da se izdinsta. Za to vreme ćemo odjušiti krompir i iseckati na krupne kocke, ne mora sitno. Dodajemo malo vode da bi se bolje izdinstalo i smekšalo. Malo poklopljeno kuvamo, za to vreme evo pripremljeno krompira. Nije previše sitan, kao što vidite, nema potrebe, zato što ćemo i njega izblendati. Nećemo upotrebljavati u ovoj čorbi nikakvo brašno, iako je krem čorba, nego će sav krem da bude od povrća. Kad se to malo još izdinsta, naravno možemo dodati još vode i treba da se dodaje, jer na kraju ćemo dodati i u završnici vodu da doteramo kako nam se dopada gustina čorbe. Evo suvog začina dodajemo. Dve male kašičice. A kad to provri, dodajemo karfiol. Znači, prilike 10 minuta posle krompira dodajemo karfiol, jer karfiolu je potrebno 15 minuta maksimalno da se skuva. Evo, dodajemo još vode. Treba sve da bude poškropljeno da bi bilo posle čorba odgovarajuće gustine. 3 čena belog luka, to nikako da zaboravimo. To ide u sve krem čorbe koje ja pravim. Gotovo sve. To ćemo također poklopiti i kad je gotovo, a to ćemo vidjeti viljuškom, znači otprilike 25 minuta do 30 sve ukupno se kuva ovo da bi bilo ujednačeno skuvano i izblenda se. Vidite, previše gusto za moj ukus i dodat ću vode da bih to malo doterala. Da doteram gustinu koja mislim da je najbolja, koju jednostavno ja procenjam da je najbolja. Neko voli gušće, neko voli ređe, pa vi sami sebi kombinujte. Naravno, probat ćete na kraju da li je dovoljno slano, da li treba bibera i tako, tih završnih začina. Sve što treba,
Evo, ja sam dodala tu još malo suvog začina. I mislim da je ovo odgovarajuća gustina. To je to što mislim da je gotovo. To je divna jedna čorbica. Vi ako vam se ovo dopadne, zapratite moj kanal i pratite i druge moje recepte. Evo, vidjeli ste, ima i komadića povrća, ali meni se to baš sviđa, ništa to nema veze. Evo kako izgleda ta veganska čorbica. Ako nije vegan, može se doda malo milarama, kajmaka. Evo, s kajmakom čorbica, stvarno je divnog ukusa. Uživat ćete, prijatno vam bilo.